Da stavim prvo, ja sam Mitov Ivica iz Aleksinca, gostovao sam na jednu, drugu, treću, četvrtu, petu, šestu, sedmu televiziju, znači kao prvo javna ličnost, treće, hoću da kažem, znači sve što sam radio sam, znači pažljivo, radim sa strujom već 10-15 godine. Svaku mašinu mogu da snimim, materijal koji vidim, mogu da sklopim mašinu za nepunih 3-4 sata. Znači, to što mi je od Boga dato, to ne može niko da mi oduzme. Stojim iza toga. Sve što radim, znači, bilo šta da radim, ja merim. Znači, vremenski merim tačno koliko može da se upotrebi vreme. I tačno znam šta treba, kako treba. Došao sam do jednog zaključka. Znači sad, prilikom rada, prilikom testiranja samog sebe, izdržljivost mi je nenormalno jaka. Zašto i kako, to ne znam. Gurao sam kamion, znači šleper, 28 tone, gurao sam uz brdo, pun sa džakovi, znači kukuruz, to je neizvodljivo, eto. Ja sam dokazao da sam to gurao i stojim iza toga. Znači, moja nenormalna moć i jačina se ne meri ni u kom stavu, ni na kojoj grani. Ja sam drugi čovek. Znači, od ovih ljudi ja se razlikujem. Nisam otvaran, ne bolujem od ničega. Znači, ono što ja radim, to je ekstra. Veliki pozdrav iz Aleksinca.